Neven se u svetu gaji kao ukrasna i lekovita biljka. Poreklom je iz Južne Evrope i zapadnih delova Azije. To je jednogodišnja, ređe dvogodišnja zeljasta biljka. Stablo koje dostiže visinu od 30 do 50 cm u donjem delu je veoma razgranato i obraslo je dlačicama, baš kao i duguljasti listovi, naspravno raspoređeni. Na vrhovima stabljika nalaze se krupno narandžasto-žute cvasti koje cvetaju od juna do kasno u jesen. Potom se formira plod koji ima bodljikavu površinu. Neven je veoma lekovita biljka, posebno njegovi cvetovi. Koristi se kao čaj za lečenje želudačnih i crevnih oboljenja, organa za mokrenje kao i za jačanje imuniteta. Od njega se prave i kreme za lečenje rana, opekotina i čireva. Neven treba gajiti u plodoredu, a najbolji predusevi su strna žita i jednogodišnje leguminoze. Na istoj parceli ga ne treba sejati bar 3 godine. Obrada zemljišta počinje dubokim jesenjim oranjem. U proleće je uobičajena predsetvena priprema i đubrenje NPK đubrivom. Neven se seje u prvoj polovini marta direktnom setvom. Seje se žitnim sejalicama koje se podese tako da međuredno rastojanje bude pola metra. Seme je relativno krupno i nepravilnog je oblika, tako da treba obratiti pažnju na podešavanje količine na izlasku iz sejalice i u toku rada ga redovno kontrolisati. U zemlju se ulaže na dubinu od 2 do 3 cm i to u neprekidnom nizu. Za 1 hektar potrebno je između 5 i 7 kg semena. Kako bi što bolje priornulo u zemlju, dobro je posle setve površinu preći glatkim ili nazubljenim valjcima. Treba koristiti seme proverenog kvaliteta, odnosno onih formi koje poseduju krupan cvet sa većim sadržajem aktivne materije. Ukoliko ima dovoljno vlage, biljke niču za nedelju dana i brzo se razvijaju. Čim dostignu visinu od 10 cm, odmah treba uraditi međurednu kultivaciju i okopavanje. U toku vegetacije neven se prihranjuje azotnim đubrivima. Treba obratiti pažnju na pojavu štetočina, naročito gusenica, i na vreme reagovati jer one mogu napraviti veliku štetu usevu. Berba nevena počinje u junu, kada procveta dovoljan broj cvetova. Bere se ručno, obično na 3 do 4 dana. Iako neki odgajivači u poslednje vreme pokušavaju mašinsko branje, rezultati nisu dobri. Praksa je pokazala da je gajanje nevena najbolje organizovati kao porodičan posao, gde se više članova domaćinstva uključuje u branje, čime se smanjuju troškovi angažovanja drugih radnika. Krajem leta, kada se znatno uspori intenzitet cvetanja, parcela se može pokositi na 15 cm iznad zemlje, čime se biljke podmlađuju i formiraju nove cvetove, koji se beru sve do pojave prvih prazeva. Nakon branja cvetovi se suše u tankom sloju na promajnom mestu u hladovini. Najbolje je koristiti sušare, ali je potrebno obezbediti dovoljnu količinu cveta koja je u skladu sa kapacitetom sušare, kako bi sušenje bilo racionalno. Neven se suši na oko 50 stepeni. Neophodno je da i unutrašnji deo cveta bude potpuno suv, jer se upakovana roba može ubuđati. Osušen cvet veoma lako prima vlagu iz spoljne sredine i zato se pakuje u višeslojne papirne vreće. Za 1 kg suvog cveta potrebno je 6 do 7 kg sirovog. Ukoliko je cvet nevena kvalitetan i ako se bere redovno, prinos suvog cveta može biti između 800 kg i tone i po hektaru.